Poštovani gledalci, uskoro su uskršnji praznici i zato sam odlučio da vam dam par tipsova. Naime, nalazim se na Majzelmarktu. Sa mnom je doktor Aleksa Andrić. Izvinjavam se, nije doktor, ali je direktor. Mesar. Mesar Aleks. Šala na stranu. Naš dugogodišnji prijatelj, ali za sve gledaoce koji do sada nisu videli našu emisiju, a sumnjam da ima takih, ćemo te ponovo predstaviti. Dobro vam došao u emisiju. Hvala, bolje vas našao. Aleks, odakle dolaziš, šta radiš, šta je ovo ovde? Pa pre svega zahvalio se vama što se sjetili mene, jel? Pa dobro, evo, tu sam, bavim se mjesnim prerađevinama, grill produktima, specijalitetima, grill, jer sad kreće grill sezona, što naši ljudi dobro znaju, uglavnom to je moj i ponos i specijalitet, grill produkti. Ti si nam doneo, ajde recimo ovako, iz Bijeljine ili Brčko? Brčkog. Brčko, dobro. Donosi nam onaj miris mesa koji ne može baš da se nađe svuda u gradu. Hoćeš nam odati neke male tajnice toga ili... Ne, neću. Nećeš? Pa neću. Dobro, onda reci nam bar kad si došao iz Brčkog. Ja sam došao 92. kao izbjeglica iz Cerika, tačno, selo kod Brčkog. I imao sam sreću možda za razliku od mnogih drugih da sam počeo raditi posao koji volim, koji sam radio i danas ga rado radim. I to je ta moja specijalnost nekakva i... A sve ono čovjek što radi, što voli, da to normalno daje rezultat. A to se i vidi normalno i zahvalan sam u svakom slučaju mojim mušterijama što sam ja tu, što mogu da im ponudim te proizvode i normalno oni su, ja sam zbog njih tu, oni zbog mene i tako, ako smo svi zadovoljni, onda dobro me svima. A reci mi, na primjer, kad dođu mušterije i pazare, da li se vrati, na primjer, posle nedelju dana i kažu, stvarno podseća na ono naše dole? Pa, uglavnom je to, uglavnom je, ali ja, te što sam donio dozdo, ja to primenjujem ovde i ja ne odustajem od toga. Reci nam, ako nećeš već tajnu da nam otkriješ šta sve ide u jednu slaninu ili kobasicu, reci nam od koga si naučio ovaj zanat? Pa sad, ako mogu kažem da je to možda neki način i urođeno. Jel li? I moji su se bavili? Da, pa ne, bavili su ono za kućne potrebe, ali meni je, ja sam, kažem, volio sam to i... Radim to čisto, ima tu recimo, ima 10 vrsta proizvoda. Imamo i one industrijske proizvode i naši domaći način, kako mi spremamo, kako se ja trudim da odradim i to i dosta uspijam u tome. Aleks, uskoro će uskršnji praznici i prvo ide katolički pa pravoslavni, nedelju dana razlike. A u čemu je razlika i šta kupuju katolici, a šta kupuju pravoslavci za njihove praznike? Pa znaš šta, ja sam 15 godina sveštenika ovde, samostalan i trudim se da svakoj mušteriji, na nacija je nebitna, znam šta ko želi, znam običaje i ja se stvarno trudim da izađem recimo u susret tim mojim dragim mušterijama. Tako da znam, recimo, za katoličke uskrs, recimo, ide dosta ostenšinken, znači to su one butkice, jel? Dobro. I suovine dosta. To je, u svakom slučaju, znam šta kupuju, to imam dosta... To je kobasica, slanina ili... Pa to su kobasice, slane, ostenšinken, to su, recimo, to se specijalno pravi za vaskrse. Ili uskrs, svejedno kako. Dobro. To je specijalno se radi za to. I znači to je uvijek 300-400 komada, recimo, spremno za katolički. E sad, za pravoslavni, pa prase. Prase. Prase, jagnje, to je i grill normalno. S obzirom da u Beču živi 300.000 ex-Jugoslovena, 80.000, recimo, Srba, pa ti moraš kupiti 40.000 prasadi.
Pa dobro, nikad se ne desilo da nemam, recimo, jer ja pratim praznike, pratim, znam moje mušterije, znam ko šta traži i znam i kad će šta tražiti. Znači, tako sam ja uvijek spreman, recimo, da imam za svakoga. Znači, za svačiji praznik, za svačiji običaj, ja sam uvijek tu na raspolaganju. Znači, spremni smo da dočekamo praznike. Poštovani gledalci, nadam se da ste Aleksa u kratkim crticama upoznali, a ja ću ti ništa drugo osim poželjeti srećne praznike, vidimo se ponovo. Hvala. Jedan veliki pozdrav od Aleksa i vašeg pištesa Majzel Marter.